Posle ubistva jednog svog kolege, beogradski taksisti su prošli ulicama grada sa crnim florovima na antenama da bi skrenuli pažnju na sve učestalije napade siledžija i kriminalaca na taksiste. Dođi mi da ga polijem benzinom i ovo dupa. Pa jesi gledao Bosch pumpu? Gledao sam, ja više ne znam šta je. Paga, čujem da te Leško nešto zeza. A, zeza? Znaš kako kažu u moje selo? Ha? Mator, kurjak, pasija šala. Aha, zdravo šampione. Stradiš? Ja mutim nešto. Kolebao si se, da li da ti kažem? Da. Ali, ništa mi se ne dopada društvo koje upala tvoja rajka. Nadam se da nećeš pogrešno da me razumeš. A jebi ga, već sam se pokajao. Šta je ovo? Domaćice, šta tražiš ti ovde? Ništa ne tražim. Od danas je ovo moja taksi stanica. A vama ne bi škodilo da se pristojnije ponašate. Damo, da se nisi ti malo zeznula, a? Ja nisam. A vi? Dama kaže da je ovo njena taksi stanica. Dajte mi vaše dokumenta. Ovi iz opštine poludili. I mi nema šta da radimo, oni nam šalju ovamo.
Došlo poslednje vreme. Moram da menjam profesiju. Ostala sam bez para. A juče sam ti dao. Nemoj da se cici. A? Što si takav? Nećeš valjda da dozvoliš da se tvoja ženica bruka. Nemam ni kafu da platim, ej. Ko je ome sa Ljiljom? To je Verenik. Znaš šta, gleda u nju ko u Bogu. Neću da kvarim Carmen. Ćao. Raj! Kupio ti je žita na čarapu. Koliko mi para daješ, pravo je čudo što ne hodam gola po Beogradu. Koleginice, šta se desilo? Imala sam prvu vožnju. Ste lažni poziv. Poslali me na groblje automobila. Pa i mene su jednom tamo poslali. Sad ste me utešili. Taksi stanica Slavuje Venac. Izgleda da je isti glas. Nemojte da prekinete razgovor. Strahinjića Bana. Bana, broj 5. 5, 5. Ej, šugar, ruka da ti se pozlati da boga. Normalno si ti normalno, ne sme čovjek da se našali. Pa pušti. Sad se lepo izvini, koleginici. Izvinite, koleginice, vatreno krštenje. Poziva vas da piće. Važi, samo da bude žestoko, inače ću da počnem da psujem. Živjeli. Živjeli. Koji vas vetrovi donesoše na ovu taksi stanicu? 5 godina sam radila sa mužem u Nemačkoj. Nisam mogla više tamo da izdržim. Razvela sam se i vratila. Taman sam mislila da mi je krenulo kad me ovi dočekaše. Pa nisu oni tako loši. Sačekajte malo dok ih ne upoznate. To je tek prva reakcija. Vidjeli su vas ovako nalickanu sa novim kolima, pa su vjerovatno pomislili da vam nije ni potrebno da radite. I te kako mi je potrebno? Možda mi je sad potrebnije nego ikad. Pa onda se borite. Ovo je tek prva ronda. Evo imate mošteriju. Nezad prva vožnja. Nadam se da je i prava. Pa srećno, koleginice. Hvala, kolega. Gdje si? Ajde, radi. Šuger! Šta je? Šuger, bre! Je to taj tvoj sestrić što otkida glave? Hoćeš da probaš? Nisam do nas nešto raspoložen. Jelim, Icko mi se žali da ne ideš na treninge. Imam neke probleme. Sa školom, a? Ma kakva škola, bre? Ljubav! Ljubav! Aha.
Večeras nikud ne izlazi. Budi dobar. Rajka! Šta je? Ništa, nije važno. Opet mi je ukrao kola. Pa to je neverovatno. Ja prosto ne znam šta da radim sa tom detetom. Pa znaš da je u meni ukrao 300 maraka pre neki dan. Ma poslaću ga njegovom ocu u Nemačku, pa neka on lupa glavu s njim kako zna i ume. Pa zamisli šta se desilo da mom prijatelju. Kad mu je žena pošla kod zubnog lekara, primetio je da je pukla čarapa na levoj nozi. Kad se vratila, čarapa je bila na desnoj nozi. Pa šta? U fačku je. Koliko je sati? Pola tri. Da ustaješ kao vampir. Vreme je za fajrot. Sad sam najbolji mušterije. Troši neku ženku i mene je škartirao. Je, ja znam. Ne znaš. Nova leteća ribica. Mm.
Zaključeno, niko ne može da uđe. Neko je kod vrata. Dobro, nemam ništa. Skloni se. Slušaj, daj da razgovaramo kao muškarci. Provalio si mi u kuću. Platit ćeš mi ovo. Krvavo ćeš mi platiti. Kad god budeš želeo. Naći ćeš mi kod Figara.
Izvinite, koleginice. Mogu da sednem? Izvolite. Hvala. Kada ste ono prvi put došli na našu taksi stanicu, nisam se baš lepo ponašao. Eto, izvinjavam se. Sve u redu, kolega. Ja sam to već zaboravila. Nije bilo u redu. Eto, ja toliko. Ostanite. Ostanite, molim vas. Ostanite za stolom. Pa jedva sam te našao. Šta radiš ovde, Bogu iza leđa? A u Nemačkoj nisam bila Bogu iza leđa. Moj bivši muž, moj kolega. Kapetan. Sedi. Slušaj, Ana, došao sam da te vodim u Nemačku. Nije trebalo zbog toga da dolaziš. Da porazgovaramo na samo. Molim vas, ostanite. Ne pada mi na pamet da se vraćam u Nemačku. Prvi put u životu radim nešto što ja želim. I nikad se nisam bolje osjećala. Ostavite nas. Molim vas, ostanite. Ma gubi se kad kažem. Pazi kako se izražavaš. Ana, upozoravam te. Imam načina da ti zagorčam život. Opet pretiš. Samo to kod mene više ne pali. Ne plašim te se. Ma, ajde odavde, ajde. Čekaj, ajde, polazi. Čekaj. Aj, malo je. Kod nas sileđije loše prolaze. Brzo iz čezne obidu vlastinog repa. Piši! Mi nije puko živac. Čekaj. Malo pre si joj nešto pretio. Ako nam se požali, svi mi koje vidiš ovde doći ćemo u Nemačku da te bijemo. E, lepo si društvo našla. Meni se baš dopadaju. Izvinite. Molim. I hvala. Molim. Ako nešto ustreba, mi smo ovde. Hvala. Hvala, kolega. Ne mogu da bih nam jedno piće za sve. Važi, ali pod uslovom da sednete sama. Važi. Izvolite, momci, hajde. Izvolite. U četvrtak dobioš lovu. Aha, što baš u četvrtak? Pa u četvrtak je izvlačenje, kupio sam loz. Kad dobijem premiju, prvo od tebi vraćam dug. Evaj, haluna, šeher, Beograd. Pa i ja tebi. Šta ti to znači? To znači, Beograde, šta si dočekao? A to rekao jedan veliki Turčin. Ha? Ba jel didulma, a? A je kmek? A mašala, mašala. Pozvila sam jednog smešnog čičicu. Do Pančeva mi je pevao narodnjake. Na kraju sam ja s njim zapevao. Šta ste pevali? Oj, devojko, se me dereko. O, devojko, se me dereko. Viđo, jednu Pepsi Colu. Jasno. Jel vidiš uge šta nam uradiš iz studije? To je ili da uvatiš motku pa da biješ, ili da više ne ideš na boks uopšte. Izađi. Neću. Zašto mi nisi rekao kuda idemo? Izađi. Šta znači to društvo? U punom sastavu. Je li ona vaša žena? Nemojte da je postavljate tako teška pitanja.
Ne razumem. Nema tu šta da se razume. Našla je lepšeg, mlađeg i sa više para od mene. Ovo posljednje je naročito. Otkud mu? Ostavio mu tatica. A i on sam nije mutav. Ima i kafić. Čujem da si ga drmnuo. Pripazi se jer to neće da ti oprosti. Stiže glasnik. Ovete Bismarck hoće s tobom da razgovara. Ako hoće da razgovara, neka dođe vama. Nemoj da se mangupiraš. Ako ja još jedan put dođem ovamo, ima za uši da te odvede. A zašto dozvoljavate da vas maltretira? Zovite policiju. To u životu nisam uradio. Ovde postaje malo vruće za mene. Ako te budu izazovi, a treba ti sve da pozovim. Ne sviđajte se. Ušli ti u lovište. Mora da su ti se mnogo zamerili. A tebi? Pripazi se, ovaj udara glavom. Hoćeš da dođeš? Ne pada mi na pamet. Ne razumem u čemu je što hoće čovjek s tobom da po... Si ga roknuo među rogove. Ovde je taksi stanica, Slavoje Venac. Halo? Molim vas da me odvezete do železničke stanice. Gde stanete? Kumska 2A, Mišković. Molim vas da zvonite da ne bih čekala sa malim detetom napolju. Dolazim odmah. Ti smrkom kada su ti svi pomrli. Pričaj, šta ti je? Kako te tako izubijaše? Uvatiše me na spavanje. Šta misliš, kako će oni da izgledaju kad izađemo odavde? A svima pričaš da nisi vidio ko te tuko. Jednoga sam prepoznao. Drugome sam zapamtio facu i čuo sam kako ga zovu. Pronaći će mi pa makar se u zemlju sakrili. A ti da si malo stariji. Pa da se nas dvojice s njima igramo ping pong. Ha?
Čuo sam da si nastradao. Iznenadili su me. Jel poznaš nekog Đakova? A zašto bi ga baš ja poznao? Zna da bokse. Udara levo. Vidim da udara levo. Čini mi se da je Đole imao jednog boksa koga je trenirao sa Popovskim nadimkom. Pitaću ga. Otko ti znaš da ja tražim Đakova? Pa Icko je pitao Đoleta, Đole mene. I? Znam da je bio dugo u Švedskoj. Možda nije to taj Đakon. Jeste. One večeri kad su te sredili viđeni u Bizmarkovom kafiću sa Jumbom i sa Ciretom. To su ona dva Bizmarkova ortaka. Znači da je ovde u Beogradu? Ali možda bi Rajka mogla ti kaže gde je. Ona je stalno sa njim. I gde nju da nađe? Slučajno sam je video danas kad je ulazila u kuću. Šta ti je to na licu? Počeo sam ponovo da boksem. Šta si to obukla? Pisala sam se na kurs modernog baleta. Hoćeš da popiješ nešto? Ako daš. Sedi. Gde mogu da nađem Đakona? Kakvog Đakona? Nisam čula nikad ni za kakvog Đakona. Alo? Da. Dobro, dobro, doći ću. Doći ću. Onda ja idem. Je treba nešto? Ne, hvala. Rajka je ovo jelo zvala Hemendex a la Sugar. Dok sam boksao, posle treninga mi je spremala po 10 jaja. Je li Ujko? Hm? A zašto si otvira Rajku? Daj čašu. Dajte. Je li zato što se drogirala? Ko ti to rekao? Ja sam mislio da ti znaš. Ne napavit, meni je pala. Otko ti znaš? Svratio sam jednom slučajno kad je krizirala. Nije joj došao diler na sastanak. Ko je taj diler? Diler ti je guljaš. Ovo je što rastura drogu. Thank you.
Bebizmark. Otišao je na svadbeni put. Ljubav još iz školske klube. Je li ostavio nešto za mene? Na stolu je. Dušo, više nisi Bizmarkova ženka, a mene je Ljilja... Mene je Ljilja otkačila, ona se zaljubila u Jumu. I zato ti je suđeno da te ja kresnem. Pusti me, idiot! Tepo, pusti me! Vidi, ako ne budeš dobra, ovaj gorila će te unakaziti i ja... Ja ću izgubiti volju da te karnem. Svinje jedna! Pusti me! Ali budi miran. Zlomit ću ti vrat. Kreći. Otvaraj vrata. Tu! Nemoj, molim! Nemoj, molim te, dajem ti čas do reći da ne znam gde je Čakon. Za Đakona. Kao da mi je sve polomio. A šta si mu ti priznao? Ništa. Ništa mu nisam priznao. Da sam mu nešto priznao kao da bi me ovako unakazio. I pre ovoga nisi izgledao bolje. Kere mi. Ti ćuti. Telegram.
Reci mi gde je Đaković. Ovog puta si srećno prošao. Gde ste svi na okupu? Došao sam da vam kažem da ću da vas mlatim dokle god ne pronađem Đakona. A ti zapamti tamo gde smo prekinuli. Nastavit ćemo koliko sutra prekosutra. Ova budala neće da nam se skine s vrata. I njega si dakle sredio? Pa, koga sam ja to još sredio? Pa, Cireta. Ti sve znaš? Ne znam sve, ali se trudim da doznam. Ali si znao da se Rajka drogira? Sve njihove devojke se drogiraju. Molim vas, izvolite, šta želite? Kafu i kiselu vodu. Mamo ti tvoje, ti si policajac. Kažu da nisam loš. Znači, ti si me uvalio u ovu igru. Eto, nije istina. Možda je jedini moj greh što te nisam sprečio, ali ne vjerujem da sam mogao to. Priznajem da se jedno vreme mislio da si ti Joker za ovu igru, ali... Zeznuo sam se. Značko. Kaži. Ti znaš da ja ne ljubim mnogo policiju. Jebe se meni kako vi igru igrate i da li sam ja vaš Joker ili nisam. Ovo je moja borba i nemoj da se mešaš do poslednje runde dok ne pronađem Đakona. Nisam ti sve rekao. Sve njihove devojke se drogiraju i sve nestaju. Kako misliš da nestaju? Iščezavaju. Kao da u zemlju propadne. Plaši se da se ih potcenjuju. Ali ako počnete kopaju nedozvoljenim udarcima, ovo je moj telefon. Javit će se eksport proteina. Zdravo. Onaj tvoj prijatelj Ricko ostavio ti za subotu karte za boks meč. Poklonio je i meni jednu. Hoćeš da me vodiš? Sa velikim zadovoljstvom. Posle toga ja častim večeru, da ti se odužim. Zašto? Da nije bilo tebe onog dana, ostavila bi ovaj posao. Jutro si ostavio onaj vaš prijatelj, što ne znaš jezika. Kafu imamo za 3-4 dana. Sutra stiže. Juče je bio slabiji dan. Kao boja sa televizije. Tako je. Ako me neko bude tražio, kaže da će doći tek predveče.
Šuge, pa gde si, bre? Rajka je telefonirala nekoliko puta. Nekoliko puta, juče i danas. Izgleda da se nešto desilo. Đakon dolazi sutra. Gde? Ne znam, ima sastanak sa Jumbom. Nešto se čudno dešava. Bojim se. Da li mogu da ti pomognem? Ne možeš da mi pomogneš. Sipaj sam. Imaš krizu. Znao si. Treba novac. Šuger, molim te, ko Boga te molim, idi sad, idi. Ja sam. Slušaj, bojala sam se da te neću naći. Imam para. Na časnu reč. Novac je ovde, časna reč. Molim te.
Ko te tako udesio? Ono je taksista, što si ga ti prebio, traži tebe. Slušaj, rekao ti Bismarck da se odmah vratiš. Treba da predam ptice. Ma zajebi ptice, još ti rekao da nas ne tražiš i da nam ne telefoniraš. Dok ti nije zovem. Evo ti Lola, daj taksi. Tačno. Šta je, danas je slabo prošao? Nema narod pare. Zavrć. Dobar dan. Je li ovo bio Đakovin? Jogni, zovu ga Tičar. A, pa gdje stanujem? Tu, u zelenom dolu. A, zeznao sam se. Ništa. Hvala. Bravo. Bravo. Dobar dan, prijatelj. Bravo. Jel podaješ nekog ptičara? To je veliki čovjek. Taj možda ti zapati koliko hoćeš i šta hoćeš. Putpudajke, lokeri, kanarinci, cajzle, papagaji i koliko god hoćeš drugih nebeskih tela. Gdje on stanuje? Pravo, prvo sokače levo, zadnja kuća s desne strane. Ne možeš da pogrešiš.
Gazda, brzo jedno pivo. Ali da bude ladno ko zmiče. Jel te naš onaj? Ko me tražio? Kad me tražio, Milorade? Pa tu sam uvao neki s limuzinu, pitao za tebe. Kako izgleda? Čovjek i čovjek. Ima glavu, ruke, noge. Dokle ćeš, bre, Milorade, da se zamlaćuješ? Lepo te pitam kako izgleda taj što me tražio. Kako izgleda? Vidi, na primjer, glava mu je nekako između uši. A noge mu visu do zemlje. Aj, da si naro! Čekaj, koliko papagaja mi da za ovog mog pevca? Da se trapimo kilo za kilo, a? Leško! Ja! Rajka te zvala dva puta, voli te da dođeš odmah. E! Jel došla maca na vratanca, a? Došao sam. Dolazim odmah. Odmah dolazim. Cire mi je rekao da ćete doći posle pet.
Kad si došao ovo? Voz je kasnije čitav sat. Kad si došao, da li si zatekla nekoga ovdje? Ne, nisam. Nešto nije u redu. Hoćeš? Može. Samo jedna čašica. Kako se zoveš? Žana. Kako ti je pravo ime? Jovanka. Ne, dosta je jedna. Kad popijem, ne mogu da se kontrolišem. Dobro. Može još jedna. Kom si znak u rođenju? Ovan. Odlično. Slagat ćemo se. Ja sam Škorpija. A, hoćete da vam gledam u dlan? Može. Ne taj. Drugu ruku. Već me je malo uhvatio. Ovako je zgodnije. Vi ste veoma srećan čovjek. Vi držite me malo oko struka da ne padne. Tako je već bolje. Danas će vam se desiti nešto izuzetno lepo. Here they are. Louis, how do you do? How? Jesi saznala kuda nas vode? Cira mi reče na Bliski istok. Gde to? Mnogo me pitaš. Why they have dyed their hairs? Ah, blondes are in demand over there. They get two or three more times for blondes than for brunettes. Oh, they even double-cross them over that. Huh. It's like stating which color you want when you buy a car. Gospodin je vaš menadžer. I on će vam organizovati nastup. Kako da putujemo kad smo švorc? A da. Čim pređete carinu, obratite se gospodinu. Već u free shopu možete da kupite što god hoćete. Da vam podelim karte i pasuše. Now he's giving them their tickets and passports. Which they'll take from them as soon as they get there. Hmm. Have they really taught them to dance? Of course. They even got a certificate to show that they've completed the course. Really? Yeah. And no arrests here until we let you know we've got them all, okay? Clear. Good luck. Thanks. Right, same to you. We'll send the girls back on the first flight, okay? Of course. Good luck. Thank you. Joyce. Vidi, plave ptičice su poletele. Sve ide kao po loju. Stigla ti je sveža ženka. Šanika nam je iz Subotice poslao novu leteću ribicu. Šta ti još cire rekao za mene? Jel da kažem? Kaži slobodno. Rekao mi je da navalim na tebe. Rekao mi je, ako se dopadneš Bizmarku, rešila si sve svoje probleme.
Hoćeš da duvaš? Šta ti je ovo? Joint. Pojačava seksualne želje. Ali, tebi to izgleda nije potrebno. Nesko, je dolazio Šuger? Rajka mu telefonirala, otišao u njen stan. Gde otišao? U njen stan. Zdravo. Pa se urokala. Bio je Bismark. Dopala sam mu se. Mi ga jurimo po gradu, a on nam ovde tuca žensku. Ovo je Bismark. Kom si znaku rođena? Pogodak Živkovića i Stojanovića sam pogledan ispatio loptu do mreže. Dakle, 1-1, uzbuđenja na početku susreta, već u sedmu minutu i Stojić i Stojanović morali su po jednom da vade bez mreže. Mogu da sednem? Sedi tam. Milko Žurovski. Đemoš. Jebi ga, sad smo izravnali sve račune. Prebio si mene i on buj Đakona. A i Bismarku si se revanširao, kresnuo sam u žanu. Požetovana intervencija od Bogdana Kukolera Partizana. Žao mi je zbog ovog što se dogodilo. Stvarno mi je žao. Najagilniji futbaler u ekipi. Lažeš. Ti se plašiš. Nije ti žao. A čega ja to treba da se plašim? Klinčarski. Količani. Dobro ćemo ti platiti da ćutiš. Klinčarski. Poglovski. Stojković, lepote Stojkovića, prevaren je Janković. Kud si zapeo? Idem da gledam prenos. Znači sve u redu? Nije ništa u redu. Đelmaš? Za ovo što ste pokušali da me potkupite. To je malo krivično delo. Lopta tamo prema Saviću, međutim bio je tu Kostić. Ovo je nas zajebava. Partizana, Ješić, sada Mučilo Vukotić, najagilniji futbaler u ekipi crno-belih, Milovanović. Odlučio se na udarac, međutim sigurni golman Stojić.
minuta posle znaka koji ćete čuti. Ključarski. E, jebi ga. A, što se ovi uzmuvali? Imaju li zašto? Ako sam ja na vožnji kad Ročko dođe. Predaj mu ovo. Stani, Šugar, pa da očistim do kraja. Drugi put, umoram se. Za Partizan u 7 minutu, Žuković, Sada Kostić. Lukotić. Aga! Pa kako može da mi praviš rezil, bre, Šugar? Kako da voziš? Kaljavici, prela po veli sveta, imaš jedno džaba čišćenje kod mene. Hoću da se odmorim dok traje prelaz. Pa dok odmaraš, ja ću da čistam, bre, Šugar. Slušaj! Daj ovo Ročku kad se pojavi. To? Jer ako se ovi ponovo pojave, sve ću da pobijem. Ne smem, Boga mi. Ne smem. Bojim se da pukne. Pa isprazit ću šažer. Učio se na udarac, međutim sigurni Golman Stojić. Klinčarski. Ukrali su Šugara. Kako ukrali? E pa dva ranije upao u njegov taksi, pretio mu zatlipal tak i odneli ga tamo desno u bulevar. Evo cipela ostao kod me, odnesi mu cipela ako stigneš. Presi ga. Ma pištolj sam uzo, nego des kembornu liku lovu. Đorđević sa taksi stanice Slavuje Venac. Službeni broj 369. Da li me čujete? Halo? Govorite, koleginice. Otet je taksista Šuger sa taksi stanice Slavuje Venac. Voze se Šugerovim taksijem. Tamno-zeleni Mercedes. Registarski broj 580094. Koleginice, ne prekidajte vezu i stalno vas obaveštajte gde se nalazite. Krećemo se starim Obrenovačkim putem prema Šapcu. Pažnja, pažnja! Prekinite sve poruke. Važno saopštenje. Otet je taksista Šuger sa stanice Slavuje Venac. Otmičari su u Šugerovom taksiju marke Mercedes. Službeni broj 252. Broj 47235. Prati ih naša koleginica Ana Crvini. Broj 469. Otet je taksista Šuger sa stanice Slavuje Venac. Otmičari su u Šugerovom taksiju marke Mercedes. Broj 252, izrazov 614, rekao broj 47235, radi naša koleginica Ana Krivinu Bona, broj 369. Prekide u emisiji, poštovani gledalci, dok uvedo smo na zahtjeve režije.
koja traži da se u emisiju Vesti uključi lutajući reporter, koji ipak tvrdi da se na ulicama Beograda događaju čudne stvari. Naime, po njegovim rečima, taksisti masovno napuštaju svoju taksistanicu, jure po gradu tamo amo, nehajući mnogo za najtradicionalan poziv halo taksi. Detalji i odgovor na pitanje šta se i o čemu radi, naš reporter. Gledajte tamo! Molim vas da date izjavu za televiziju, šta se ovo dešava? Ma daj, bre, da zabavljaj me, bre, da zabavljaj me! Krećemo na 32. kilometru. Pažnja, pažnja! Novo saopštenje. Otmičari su skrenuli prema Pojatama i Zelenom dolu. Ponavljam, otmičari. Nema ni cipele. Ma, je, peš cipele, nego te des kemba na liku lovu. Kome si rekao za podrum? Nikome. Samo sam javio policiji. Još i zezal majkom u šofersku. Pogledaj na sat. A zašto? Da se ophodimo za koliko će policija da stigne. Ubiću ga. Jeste li našli moj revolver kod njega? Još, daj ga vam. Idi pogre, ko je? Šugera. Znam da je u kući. Tu mu je taksi. Izađite na sporedni ulaz i uhvatite. Zagovaraj. Dođi ti ovamo. Neću. Neka izađe on. Ana, beži, uhvatit ću te! Uzmite moja kola. Do Beograda ne smije da stigne. Sve iz podruma što može biti dokaz protiv nas moramo odmah da sakrijemo. Zvao si me nešto. Pa dočko ima jedna poruka za tebe. Jelene, pusti! Ej, jebi ga. S kim ja ovo do mojega razgovaram? Šugir. Ročko, danas sam imao poslednju rundu. Zakon sam našao u selu Zeleni to. Kad vidiš šta ima u podrumu, ustraćeš se. Da čutim da li su mi takvu lovu da boli glava. Šta je ovo? Šta je ovo? Tamo ti, Mangupsku. Ipak si ti našao pravog džokera za ovu igru. We'll be right back.
Pažnja, pažnja! Naša koleginica je skrenula na sporedan put. Sada se nalazi negde kod velikih livada. Opkolite područje između starog obrenovačkog puta i Ibarske magistrale. Ponavljamo obaveštenje. Opkolite područje između starog obrenovačkog puta i Ibarske magistrale. Branko, uveliče mi cveće. Jebeš cveće. Idemo da ih bijemo. Šta je bilo? Hvatili su ih. Jel su ih mlatili? Jok tebe. Nikad ja zbog tebe ne stiknem na vreme. Jebem ti lijander i lepu patu i jebem ti carevo oko. Idemo. Ajde. Thank you.
Gde je Šuger? Ja ne znam gde je Šuger. A ti? Ne znam, ni ja. Pričuvajte ih malo, idemo da ih nađemo. Burazeru, daj da ih ja pričuvam. Ja ću da pomognem. Čekajte, reći ću vam gde je Šuger. Ovde kopaj. Ne mogu. Jedva se držim na nogama. Ajde, uvedi ga unutra. Ćeš da mi platiš za sve, krv ti jebeno. Dao, Edo, da ne vidiš da ste gotovi. Ovo je, ovo je. Ti? Obećao sam da ću da te bijem. Stani. Stani, majko li ti jebem barapsko. Pa to je čitava laboratorija za opiju. Ročko, pogledaj ovo! Je li živ? Sigurno da je živ. Neće gromu u koprive. Pogledaj ovo. Koliko ima toga? Pun tavan. Je li odakle ovo velika marihuana? To su seljaci se, ali ja nemam veze s tim. Jako nije rekao da je to hrana za ptice. Ko su ovi? Dobro, šta si mu radio? Samo odrana. Budi srećan što sam ga doneo u jednom komadu. Ovo je njegovo. Ajde, pođi s nama da ne pretovarujemo ono iz kola. Znaš da ne volim da idemo u policiju. Vozi ti moje kola pa i vrati na stanicu. Vaše. Otkud ti kod Đakonove kuće? Morala sam da te pratim. Obećao si da ćeš da me vodiš na boks meč. Posla ti ja ga. Pa da krenem. Ajde. Tame noći opak nas zaza, ljudi tako blizu.